Veliki pozdrav PUBG Mafijo, dobrodošli na moj novi video. Kako vidite, naslov Nev Map Karakin. Ljudi, nova mapa se pojavila na globalu, tačnije na customima, pa smo nas troje iz Kimiša S teama se dogovorili i da vam snimimo video. Šta sve ima na mapi, kakve su tajne mape, šta sve ima i tako. O, ne, zašto je mene sad vratilo, GG, ne kontam zašto, ali u redu. A, o, sticky bomb, može prva, sticky bombica, samo za... Dobro se čuje igrice, dobro, sad ćemo vidimo šta imamo ovde. Moji drugari su krenuli da se pucaju već, ali ja neću, tačnije nećemo se pucati, nego ćemo samo razgledati mapu, da vam pokažemo šta ima. Ovo je samo od zida, da ne koristim džabe. Nećemo se ubijati, nego samo da pokažemo mapu, brate, ubićemo se pri kraju. Znači, samo ljudi da pokažemo mapu. Kakva je mapa samo, braćo, da vidimo, moment, samo da vidimo ljudi kakva je mapica, sve da se overi, da se vidi, evo sad ovdje, da vidimo da li smo pravilno bacili sticky bombu, nismo pravilno bacili sticky bombu, a ovo su vrata, mrš, what the fuck, koji glitch, GG. A dobro, nisam znao, brate. Tri sticky bomba za sada, GG. Dobro, GT30, ovdje može se nađe, GG, to je to. Najjača puška, ljudi, koju imam. To je G30C, znači najjači. Najjači skin imam. A dođi da vidiš koji skin imam, sine. A šugav ja, daj mi še. Ti se bodeš o tome. Dobro, u suštini mapa je... šta je ovo? Black Zone. Ne, ne usi majmun. Sad ti uradim sad. Dosta. Dobro, u suštini, nemoj bre više, dosta. U suštini sviđa mi se nova mapica. Jedva čekam da izađe na globalu, znači ja sam tu prvi. A što si gubio, brate? U suštini, njih dvojica su ludi, znači oni su sad ubili se, ubio ga je Dušan. Dušane, ajde dođi tu gdje si gubio, vrati. Da se nađemo. Neću gubio, vrati, hoću se nađem, vrati sa njim. E li ima vozila na ovoj mapi, li ima vozila? Black Zone begin now. Ne može se popne ovdje. Ne može se popne. U suštini, ljudi, u suštini mapica mi se sviđa. Mapica je dobra, ono, ima tajnove pregrade. Ja, Crngonac, ti znaš gdje je onaj bunker, alo? Ajde, vodi me do bunkera. E, eno ga. Marked a location. Jel to? Watch out! Mislim da je to. GG, u suštini ljudi, mapice je sasvim cool, podsjeća puno na Miramar, jako, Miramar
Pa da, ona je sne... Da, a veličina... A, gdje si ti stane? Ajde, ispukni metak. Pukni metak. Eno, vidim te. Koliko imaš C4? Jajme, jajme. U suštini mapice sasvim korektne, ono, dobra je zamjena za vikendi. Neću. Smešna muzika na, za C4. To je to, bije. A, ne ješ ti prvi Crnogorac. Ohoho, stiki bomb. Dobro, u suštini ovo je neki mali, a ima i veliki, kaže drugar. U suštini ovo je sasvim i u redu, ljudi, sasvim i u redu. Kako se popnemo stanje, aha. Ja i kolega ćemo sad, ja drugar ćemo sad, idemo, ajmo tamo da vidimo da nema, da nije to veliki. Idemo da vidimo da li ima veliki i tu ćemo onda... Svi krenuti da se pucamo i tu ćemo onda završiti video, da znate, braćo. Familio, lajkujte ovaj ljudi, premijeru, ne. I ovo je... U suštini mapice sasvim korektna za... Ajde se ubijemo, ajde stani Crnogorac, stani. Ljudi, to je to što se tiče Stremexa, sad ćemo se pobijati. Dođi ovde, dođi ispod ovog. To je to ljudi, Chicken Dinner na prvoj mapi, Karakin. Ljudi, hvala vam što ste odgledali ovaj klip, u suštini mapa je sasvim korektna. Fina je ono, bit će dobra zamena, će biti dobra zamena za... Za vikendi, dobra zamena za vikendi, uživajte mi ljudi, ostavite like i subscribe ako vam se svidio, ako nije komentirajte da promenimo, uživajte, čao, pozdrav!